Dragana. Đana, bravo, vidiš Đana, kako je lajče. Đana, nema što. Ne, ne, dobro je, dobro je. Volim ritam, plavi orkestar, lovac i košuta. E, jeste spremili još nešto uživo da, da nastupimo, da podelimo yes. poklone, završavamo ovu noć. Ajde, dok se spremimo, Arizu, da vidimo Nefertiti ovde u studiju našem izvedba. Pa da ja, spremili smo još po jednu pesmu i da vas podsjetimo na sve bitno, sve važno i da polako privodimo kraju ovu emisiju. Vau, ovo je bilo odlično. Privodimo kraju, ljudi. Da podsjetimo sada za neke datume Draganine turneje. Već se objasnili humanitarna turneja. Ne znam da li ikad nešto slično rađeno na ovim prostorima. Ne, nikada nije bilo. Iskreno? Ne. 14. februar Kragujevac, Beograd 16. i 17. februar, Kraljevo 7. mart, Novi Sad 8. mart, Niš 15. mart, to je ono što za sad imamo datuma. Obavestit ćemo vas za dodatne datume, ispratite ovu priču jer stvarno nešto svaka ti čast. Mislim, i na ideji i na uopšte porivu jer vidi, odreći se čitave zarade i svega što napraviš je stvarno zarade. Ali ne samo odreći se zarade, nego i dodati. Ti još dodaješ? Ja dodam, da. Dobro ti se vratilo. I mislim svaki čas još hvala ti. Hvala u ime svih ljudi kojima je to potrebno. Hvala stvarno svima. Evo, na primjer, još jednom moram da se zahvalim, pošto si me mnogo obradovao, da se zahvalim Voda Voda, koja se pridružila našoj akciji. Svaki prijatelj nam dobro dođe. Koja god firma, ispoštovaćemo maksimalno sa reklamom na mojim turnejama, a naravno sve oni što daju, to ide u humanitarne svrhe, to nema veze sa mnom. Čisto da se zna. Dobro, sad ću da podelim poklon. Đana, šta je sledeće što tebe možemo da očekujemo i da vidimo? Pa nadam se pjesme. Zezam se. Pa radimo na pismama i vidit ćemo, ja se nadam da će do mog rođendana izaći nova stvar. Hoće Relja nešto da uradi za tebe? Njegov tim radi, da, da. Ja, da. Radimo, da. Bili smo baš jučer u studiju. Onda će biti nešto mnogo dobro, zanimljivo, ubeđena sam. Sigur, da. Ima nešto baš zanimljivo. 16.3. Znači blizu. Da, da, da. Vidit ćemo. Dobro. Boki, 8. mart rasprodat, 9. otvoren. Mart i dalje aktuelan. Aktuelan, znači da. Nove pesme. A ja ti želim još ne znam koliko arena, veruj mi. Hvala ti do neba. Nemam da služio. Kođe, mislim, šta Dragane, ja sam čuo, ja znam. Meni je dosta. Ja znam da... Meni je dosta. Ja znam da... Vi ste mladi, izvini moj okay. Togi. Vi ste ljudi mladi, na vama je. Vi možete da izdržite za redom i 10 dana. Ja od mene je maksimum. Života mi moga dva puta. I to još pre toga imam Kragujevac. Neće mi biti lako, dobro, verujte. Ako budeš slobodan 8. marta, bit će mi... Ja sam slobodan. Pa nisam vidio pa da sam... Pa ja sam slobodan 8. Kad dođeš da otpivaš... Ja sam slobodan. Pošto te ja ne. Ako budem mogla, vrlo rado ću hvala doći do neba, da... Ja bih volio. Ako Dragan da mi da uživam. Ako Dragan ne može, da otpevam ja nešto Dragane kod vas u areni. Kako da ne, kako da ne. Ma ne, mi idemo kao gosti da uživamo. Znaš šta, volim i ja da gledam malo i da uživam. Da, da, ma jedna pjesma. Za našu dušu. Da, da, potpevat ću ja nešto Dragane kod Dragana ne može. E sad na koncertu moram se spremi malo. Dragane, ja sam čuo da to ni ti jako volite slušati Lexington Band, jel to istina? Jeste. Jel imaš omiljenu pesmu? Ali i moja deca, i Marko i Manuela jako volim. Koja ti je omiljena pesma ili njima? Koja vam je ona? Pa znaš šta, baš sam nešto u poslednje vreme vozila me Manuela na aerodrom i vaše pesme idu. Ja kažem, otkad ovako baš slušaš intenzivno, mislim, ono ima ovih nekih novih pravaca i tako to. Ne, ali kaže, oni imaju tako neku toplotu i tugu u glasu. Tako da znaš da moja čerka baš je tako rekla. Hvala je, pozdravljamo, ljubimo, evo i ovom prilikom do neba. Jeste, stvarno i imate divne pesme i stvarno od srca želim da mnogo, mnogo arena, mnogo svega, mnogo svega. Hvala ti do neba, da ne bude ono ti meni Serdare, ja tebi Vojvodo, ali ja sam odrastao na pravim pjesmama. A ti si jedan od tih mentora na kojima... Hvala. Dobrih pesma. Da čujem muziku. Sam ja gradio i neki svoj stil i nismo gradili nešto kao što smo pravili. I sve te pjesme koje valjda traju su neke posledice tih vremena. Evo, Boki obeća ljudi, ja vam već jedno večer u martu pred njihov koncert napravimo pevačko-ludačko večer. Pa može, da, može. Biće mi drago, evo malo prije nisam spomenuo dok je bila ova pjesma, to top priča. Duet sa našim dragim prijateljem Milošom Radovanovićem. On je čovjek
ja znam da jedan veliki broj ljudi ne zna da je on otpjevao pjesmu Pukni Zoro, to je jedan vanvremenski hit. A ja sam spremio spot za tu pesmu, nikad niko nije htio ga pustiti. Pa eto, on mora da to otpjeva. Ja sam mu rekao 1000 puta, čoveče, ti jesi svjestan da milioni ljudi ne znaju da si ti otpjevao tu pjesmu. Ti imaš jedan vanvremenski hit i ti ćeš to otpjevati 8. i 9. marta u Areni, pored ove naše pjesme. Je bio pristojan moj ideju za spot? Pa, da se on obuče, čekaj, slušaj, nagovorit ćemo ga. Čekaj, on se obuče, znate ko je Zoro? Da, naravno. Zoro, crni s mačem, ide i pukne. Eto ga, vidi. Ti si genijal. Pukni Zoro. Kako misliš pukne? Eto, ti si genijal. Pukni Zoro, pa pukne. Pa da, Zoro. Ludi. Zoro, tavan da mačem i pukne. Tako sjajna pesma i sjajna otpevana. Sjajan spot bi bio. Štete je da ljudi ne znaju ko to peva. Mislim, ja znam, ali... Hoćeš otpevati ti to sad? Čekaj, samo podelim poklon. Evo ovako. I da mu se zahvali na ovoj pjesmi, jer ovo je bio njegov poklon. I čekamo Miloša onda tu pred osima. Ti sve, kolagen, hialuronska kiselina, A, E i C vitamini, drage dame, dobit ćete obe ovo. Hvala puno. To je nadam se da je 55 plus. Njoj ne treba, pogledaj ti ovo. Šta njoj treba? Ne. Bolje meni daj drugo. Dragana, evo ti dajem ti to, biota intima za sve dame. Evo, izvoli, Đana, ovo je sjajna izvoli, stvar. Lutko. Hvala. Ovo ću malo momcima, Hemorex. Mislim, svi imaju problema, ali nekako sam izdam dami ovo. Pa lepo, dobro. Evo tebi, brate, nekad kad jedeš... I to našo pred koncert. Kad jedeš ljuto, evo ti, propomit, ovo je za grlo. Dobro je da nije... Ti si dobro prošao. Dobro je da nije afrička šljiva. Prošli put kad sam bio, dao sam onaj afričku šljivu onom čovjeku Šimanovcima na naplatnoj rampi. U, što imam dobar vid, slušao. Na naplatnoj rampi. Slušao. Jel te zvao, poslije se zahvalio? Nije sam više nikad javio. Čekaj, ispričat ću. Dobra reklama. Ana Live, dragi dame, za vas. Ono se probio, znaš. Sve što zatreba u Beogradu, tu su. A ujedno, bilo šta za estetiku, tu su eksperti. Svakome, nekome od vaših da date 5 zvezdica, starački dom koji je kao hotel. Znači, za sad u Kragujevcu, a bit će i na drugim mestima. Med Team, svako od vas dobija voucher u vrednosti od 1000 eura. Daću svakome od vas. Da se potpuno oporavite. Potpuno. Tu piše 3000, brate. 1000. E, znači, mobile outfitters, kome je treba za telefon ovo? Meni može. Đana, evo ti. Ima ih i, ja mislim, Zagreb, Pula i po Hrvatskoj, a ovdje u svim tržnim centrima u Beogradu se piše ovdje. Evo, izvoli, Dragan, uzmi i ti. Hoću. To je super stvar za mobilni telefon. Jel to može za svaki telefon, naravno? Apsolutno svaki. Ljudi, u ovo ludo vreme, beg iz Beograda je prava stvar. Ja stalno vam govorim Kosme Rezines, 30 minuta od Beograda. Pogledajte kako ovo izgleda. Biće sve na jednom mestu. Izvolite, pogledajte. A ujedno na Jahorini, to je isto tvoj neki koren i Snježna dolina. Idemo uskoro na Jahorinu, ova ekipa, i snimamo emisiju tamo da vidite kako izgleda Snježna dolina. Jahorina je čudo, zaista. Čudo, pogledajte kako izgleda unutra. Ovo je inače moj stan. Čekaj, stvarno snimaš emisiju tamo? Da, stvarno snimam. Evo, izvolite. Išto zovem, idemo zajedno. Da. Dame, ovo, Dragana, ti izgledate savršeno obe, ali ako ste u Beogradu, u srcu Beograda na Senjaku, takav salon Queens Beauty House, zadam sve. Znači, ono od noktiju, sve što možete da zamislite, možete tamo da odradite. Ja, nažalost, sam u Beogradu i samo kad radim, nemam vremena za ovakve stvari, jer mogu tebi da poklonim. Naravno, Đana, nećeš pogrešiti. I Leon obuća, ovo je bombon. E, ako su mi pogodili broj, tako će mi dobro leći posle. Ja ovo zovem srednjovekovna sprava za mučenje. Majke mi. Pa vedi, evo, ja imam ove moje koje obučam, sad ću da vidim, ima za svakog od vas. Ja sam izvukao, sticam ono kao, 44 ko nosi. Ja... Ne. Čičana se 44 i baš mi se šokirao. Znaš kako onaj... Ja nosim 42, ali ja ono, znaš, volim da klepeće za mno. Ne klepeći na nulama. Ne klepeći na nulama. Oblači na vunenu čaraku. Na vunenu čaraku. E, to, bravo. Čekaj, to, da li sam još nešto. Ej, odlično ti je to! Majke mi! 5 HTP i L-teanin, ovo je sjajna stvar za raspoloženje, dobit će svako od vas. Ovdje imamo u kesama, ja pašću, boga mi, čekaj. Evo, da, Primed, Hemorex i ostalo, momci. Opet, ja nisam ranac ponio, bro. Evo, i naravno, gorki list daću i Dragani i Đani. Prijatelji ove emisije, evo, hvala vam puno. Svaka čast, znači, za gorki što, list. Tako je, voda, voda, vidjeli ste da se pridružili Draganinoj ovoj humanitarnoj akciji. Ispričat ću vam, prebećem biti za kraj. Voda, voda. Ne, neću još.
Da, ajde otpevate pesmu, pričam, vici, kraj. Ček, samo da napišem, žene, imam ključ. Ispričajući, vici je jadan, izvinite me, ali znate li ja pričam sve. Dolazi lik u apoteku i kaže, imate li u Jagorod 50 grama? Kaže, oj, izvinite, gospodin, ne, imamo od 100, a možete da je polomite. Koga? Ženu? Ne, tabletu. Ok, pa šta ne rej? Viral Ben, solno da ste iz Šapca, opasno zvučite. Pa pomaže vam čovjek iz Pazara. Da li još u Šapcu živiš? Čekajte, nastavljamo za 7 dana. Lako noć, prijatno. Vidimo se za sam kraj. Nešto emotivno, duboko, sa ozbiljnom porukom. Bravo. I need you strong.